Bravo, Toni! Bravo, Toni! Znači, sparingovali su Marko, Jack i Toni Montana, okej. Bravo, Toni! Bravo, Toni! Znači, ovo je predboks meč u Smederevskoj Palanci 27.3. koji ćemo gledati na Kiku. Pun gas. Kad počinje, ljudi? Jel neko zna kad počinje? U 7. U 7. GG. Ali ja sam čuo da je Toni odustao. Ja sam čuo da je Toni odustao od boks meča, brate. Što? Ja steo na Tonija život da stavim, bro. Toni bi ga usrao od batina. Brate, meni se čini da je Marko Jack teška pička, brate. Teška pička, burazer. Znači, naša ona najveća pičketina. Nikakav hejt, ali što im uzimaš hype? Što im ne bi uzeo hype? Što im ne bi uzeo hype, te bro? Oni, brate, uzimaju, kako zove, prave boks meč sa borcima koje sam ja cimao, te bro. Želi ideju. Vidi. A vi što mu Toni uradio, brate? Vi što mu Toni uradio, brate? Masakrirao. Usro ga. Gledaj sad. Kad je zagrlio Nije studio ovoga, jođe. Tebra! Usro ga Tonika, brate. GG, brate. Za 2 dana repriza. Reci njemu nema reprize. Nema reprize, bato. Pomiri se sa time da si dobio po nosu. Kako se smije. Jeziv je Toni, brate. Gledaj ti ovaj 100 tebra, brate. Gledaj ti ovu siniju, burazer. Ne, stvarno, brate, ovo je ono... Noćna mora, brate. Ja mislim svakog čoveka ikada, brate. Ovo je šta mu radi. Te bra, masakrirali, brate, Marka Jacka, a? Iskarali ga u usta, brate. Lala. Pa onda si kao, ko pička si. Čekaj, šta kaže? Kako komentiraš u sutra DGBV i Lukas Silni si imaju live u isto neka ti... Pa nije pokušaj sabotaža, nego samo je Lukas Silni lud, brate. Ja mu rekao, Tevra, pa da li si lud da praviš, brate, live u isto vreme kad i ja, bura, za sutrašnji live. Ljudi, sutrašnji live sa Lukom i njegovom bivšom. Da, ovo, brate, klip. Ljudi, sutra, 10:00 na Kiku, možda i ranije malo upolimo, dolazi Lukina bivša da priča istinu o njihovoj vezi i razlog raskida i sav prdevi veš izlazi napolje, a onda dolazi i Luka da ja probam kao doktor... Opet ja, brate. Voku prosi. Jebe ti kure. A da, ja ću budem tu kao savjetnik Dr. Love da probam da vidim, da dođem do srži i da li to ima potencijala za pomirenje. GG, brat. Smorila Bakuta daješ prosto nebitnim likove. Brate, mene zanima živo, brate. Mene živo zanima što će da bude, brate. Kao patio se za bruk. Pogledaj ga na pripa. Kao je se zajebava. Zajebavao se. A što je ustao? A što nije ustao? Ajde, tu imaš muda! Ajde da ti iskrivim ko pičku. Ajde ustani, probijede. Ajde ako me pogodiš jedno... Scena, jebote, scena! Fuck, sorry guys. Ajde, tu imaš muda! Ajde da ti iskrivim ko pičku. Ajde ustani, probijede. Ajde ako me pogodiš... Ali kad krene, kad stavi ruke, ajmo da vidim. Ajmo da vidim. I onda kao, znaš, op. I onda možeš 6 sekundi da izdrži to da radi. Da. Au, razero, GG, brat. GG. Pogodiš jednom da ti 500 evra, ajde. Ispo si način, brate. Za 2 dana ću da tu sedem. Stavljaš u rukavice i bijem. Ne stavljaš ti. Ne odlučuje on, buraz. Ne odlučuje on o tome, ti je većino što si da dokoneš. Ja se zezam s tobom, bre. Ja primam namerno takve udarce i onda ti... Ja mislite da je namjerno primao udarce? Mislite da Marko Jack zapravo glumi i pušta Tonija, a?
Au, brate, what the hell, brate, a? Ja mislim da ga pušta. Udario si me u nos. Što se ne vratiš sad? Udario Ajde si sad me jako u ustani. nos. Ajde Jako ustani. si me udario Ajde u nos. udalče jedan da prođe. Da ti pokažeš šta su muda. Ajde ustani. Da ti pokažem šta su muda. Ajde popišat ko imaš muda. Da tu serem ko pičku, bre. Budeš li nastavio? Ne zvao sam Milanović Marko, a ti nisam ni jedna ova ekipa sa stola. Ne znaš me kako. Kako je ovo budala, bra. Miki, jesi ti opet došao da, brate, zajebavaš? Ne, došao da vam pravim društvo. Gde si, bre, Miki, šta ima? Evo, dobro je, dobro je. Kako se samo čuje? Da, neće kaže ni dobro Znaš večer. da je Miki ušao u poziv, brate. Pa to? Brate. Pa to. Čekaj, da. Elan, gledaj ovo. Ekipa sa stola. Ne, budeš li... Kaže, nisam ni jedna ova ekipa za stola. Bukvalno lik, brate, uzme i proziva ljude koji sede s njim za stolom, brate. Kao, oni su debili, ja sam glavuđa, brate. Serem ko pičku, bre. Budeš li nastavio? Ne zvao sam Milanović Marko, a ti nisam ni jedna ova ekipa sa stola. Ne znaš me kako sam, šta sam. Usreću te na mrtvu igru. Jer si mi dobro došao. Evo, zaklinjem ti su sve mrtvo i živo. Ne budeš li prestao, usreću te i odrobijati. Te, bra. Koja šizofrenija, a? A čekaj, imamo i njegov odgovor. Stani, to sam pripremio. Ljudi, sve sam pripremio danas za live. Sigurno se pitate, pa gdje je Marko bio to? Mogu se ovo, ali znači, ja sam sad jeo tebra i ono. Aj, kako li kreći, heli? Jebem ti digitalca, bre. Pa gdje, sigurno se pitate, pa gdje je Marko bio to? Ja se sve vreme pitam gde je to, brate. Gde je to? Tvoje kretanje, što se kurčiš, rotacija. Šta je to bilo, Marko? Gdje je to bilo protiv Tonija Montane? Ja ću da vam kažem gdje je to bilo. Sve ovo što vidite izuskuje Izuskuje? Iz čega? energiju, trošite se više nego što treba. Meni je bilo lakše sa debilom. Prvo, dogovorili smo se da bude lagano. Drugo, ja već inače, terao sam se i sa filmom za klip. Napadao sam na Tonija, nasrtao sam na Tonija, napadao sam Tonija. I lepo sam im rekao, ljudi, ja sam istrošen, meni treba jedan dan pauze. Svaki dan sparingujem u Baliju sa profesionalcima, sa Filipovićem, sa mojim trenerom, čak mi i Što znači, ovo što priča je tačno, zato što sam video na Netflixu kad su pričali ono Jake Paul i Anthony Joshua. Anthony Joshua je pričao da je sparingovao sa Markom Jackom pred meč, da mu je trebalo neko onako, da, neko ko je ovako prespreman, da ga malo pripremi. Iako je on ono olimpijski šampion, Marko Jack ima taj neki faktor iznenađenja, znaš, koji nema... Rotaciju. Tako je, i ono, znaš. I ono, znaš, ono. Ono nešto. Da. Zbirno se. Svaki dan, On crko jadan ovde, brate. više od sat vremena, sat i po vremena, sparinzi. I normalno istrošio sam se. Normalno da sam imao predupalu i zadnje lože i Predupalu, burasa. Jebem ti ma. To ti ono kad tinja malo, znaš, nije upaljeno skroz nego tinja. Tinja. Se vrlo su morio dok priča, gledaj To ga. ti je ono kao kad krećete lomi, prehlada. Nije prehlada, ali te lomi, znaš. Da. Osjeća kenjanje, brate, idem da kenjam za 10 minuta. Te bro, ono kada prdneš, ali ne smiješ da prdneš jer će se usrati. To je to, bro. Da. zadnjice i kompletnog tela. Najviše su mi načeti zglobovi. U smislu, ne da imam neki bol pred povredu, nego sam istrošen.
I dogovorili su, kažu uđe i lagano, nije smela pička, nije smela da uđe, vidjet ćete sve na YouTube klipu, nije smela pička Toni da uđe, jedva ušao. Kad sam ja rekao da ću lagano i video je da ću da radim lagano. Iskreno, sve, ali ja jedva čekam taj box match, brate. Ja jedva čekam, brate, napravit ćemo, opet kažem, napravit ćemo watch party, gledat ćemo svi i vrištat ćemo, valjat ćemo se od smeka. Tako da dođite svi na moj kick da gledate, a ne tamo gde god oni budu emitovali. Na moj kick svi dođite, sve pare koje prikupim od pregleda box meča, ja nosim humanitarno porodicama kojima treba pomoć i u fazonu sam da odem, kad budem nosio pare, da ja budem tamo kada budu davali pare porodicama, da ne bude slučajno da je neka prevara, da je neki skam, da nisu podržali ljudi humanitarni boks meča, da ne bude humanitarni, da je neka krađa, neka prevara, tako da ja ću biti tamo, na primopredaji insistirajući da budem tamo, mislim jebi ga, ono, sad ne mogu da nateram, da ih nateram da bude, ali sam u fazonu da budem tamo dok se daje lova porodicama, da bih sve snimio i da bih potvrdio da je sve iskreno i da nije prevara. Tako da, samo zato što je humanitarni boks meč, reklamiram to, da nakupimo što više gledalca, da nakupim što više para od pregleda, da pomognemo porodicama i mi da doprinesemo, da ne bude da oni digitalci pomažu, a da mi sedimo po strani i da pušimo kurac. Ja to ne želim. Tako da, bit ćemo ovde svi, gledat ćemo boks meč u Smederevskoj Palanci, mislim nećemo gledati boks meč u Smederevskoj Palanci, nego će boks meč da bude u Smederevskoj Palanci, a mi ćemo odavde da gledamo. 27.3. u 7 sati, kick, ide, brate, pun gas, kick, baka prase, gledamo boks meč, gledamo Marka Jacka kako se blamira na najjače. Sam tako je obično, bio sam ono skroz lagan, kreten se naleteo, 0 damage. Šta je? Haha, 0 damage. Ono da se od čega da se čuvam kada ono moja baba jača udara od njega. I bukvalno šta uradio, ja sam ubacio 2 direkta, išao sam unazad ovako, nisam ni savio kolena, nisam ni čušto, nisam radio ni eskivaže, nisam radio ni agresivno kako znam da radim, jer bi me to još više opterećivalo. Ja sam rekao, neću ni sa kim sparing da radim. Tebra, kakve izgovore lik ima, baš ono susramlje teško, jel da? Šta je Da, kao, svi udaraju slabo, a beže od svih, jel da? Agresivan je na shadow boxu, Tebra, kad mu staviš nekoga preko puta njega on ide unazad, brate. Da. Pa problem su komentari svih debila, jer je bilo 0 damage, i jer sam ja 0 damage stojao, a Toni je pobegao. Da je bilo suprotno, da sam ja tako napao, ne znam, Janičića, Plazibata, bilo koga, Jošu, vi biste rekli, vidi Marko, pičko jedna, ček te pušta, ček radi. Jošu, jesam rekao da je sparingao sa Jošom. Jesam rekao da je, ali ja sam rekao, a meni niko ne sluša, ljudi misli da ja trolujem. Javili mi iz Netflixa, teča mi tamo radi, brate, kao lamper, brate, podešava im tamo sijalice. Buraz, šta vi mislite da ja izmišljam, bre, realno, bre, jebot. Lagano, čovjek se i ne bije s tobom, ti si se uhvatio kao za stomak i pobegao kao pička. I napao si ga, ono su bile mušice. Kada sam ja u pitanju, svi jedu govna i to jedu govna za metarju. Tako da, za 2 dana, bilo da stavi rukavice, bilo da ne stavi, ima da ga bijem kao pičku, da nauči lekciju, da ne treba da se kačiš sa nekim ko je mnogo jače od tebe, ko se je lepo ponašao, ko te Bata u školi dalje, znaš? štedeo, vidjet će šta će da se desi u višbolnici. Da li će nositi rukavice ili ne, vidjet će sve. Ljudi, napeto, mene živo zanima